Dobar dan svima. Evo nas na autokomandi, kao što vidite, zaustavljen je već saobraćaj. U toku je blokada autoputa zbog trenutne situacije na Kosmetu i zbog izdaje koju sprovodi režim Aleksandra Vučića. Ovo je narod koji nije želeo da čeka njegovo obraćanje 8 sati. To je narod koji ne pada na njegove laži kako će on, Bože moj, da podigne borbenu gotovost vojske, kako će da spava u kasarni u Raški. Pametnim ljudima to više ništa ne znači, kao što su Srbi sa Kosova i Metohije se pobunili i danas vikali izdaja, izdaja, isto tako i ovaj narod više ne želi da ih sluša. Šta je momak? Daj ruku. Evo koliko vidim ovde pozadi, sad ćemo da okrenemo polako. Prisutna je policija. Evo gore policije. Vidjet ćemo sad da li se oni pripremaju za za intervenciju, šta će biti i kako će biti. To bi im tačno bio kraj. Šta kažeš? To bi im bio kraj. Tek bi onda ljudi zišli. Pa dobro, ne možeš više ništa ni da nas iznenadi. Je znaš ovo, ne znam. Istoja! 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 Policija ima na sve strane su patrole, one se bili postavili još pre nego što je ovo sve započelo i sada je u pravcu grada u potpunosti blokirano. Evo sad se priključuje još ljudi koji su bili tu iznad, koji su stigli kasnije. I skandira se Aleksandru Vučiću, glavnom izdajniku, kome drugom.
ti ako siđe neko dole. Evo kozak! Ako vas ne mrzi, podelite malo vi koji gledate ovaj video sada, odnosno link za live na društvene mreže gde možete da se uključi još ljudi. Očekuje se intervencija policije jer ne verujem da su ovi iz brigade u punoj ratnoj opremi za razbijanje demonstracija skupili slučajno, znači verovatno su tu da bi ovo na silu rasturili. Padne. Da. Druge saobraćajne trake. Da, evo malo to da... Da vidimo, čini mi se da je nekoliko ljudi pokušalo da blokira i drugu stranu autoputa. Nekoliko pojedinaca, šta će sad biti u ovome trenutku, to ostaje da se vidi. Da li će uspeti, da li neće. Ne znam da li ste čuli, ovo je pretpostavljam mladić koji je
pozvao na blokadu autoputa, on se vratio prisutnima, rekao je da će spavati ako je potrebno u pritvoru, pozvao je ljude da ostanu na autoputu, da se ne razilaze bez obzira na intervenciju policije koja se očekuje. Za sada ovde ima dovoljno ljudi da se blokira ova jedna traka, ali realno ne mislim da ima za nešto više i da ima dovoljno za blokiranje autoputa oba smera. Evo ga, došao je i Žunić i njega smo ovekovečili. Ajde Žuniću, silazi dole. I Backoviću takođe. Ajde Backo! Žuniću! Sada počeću se trkamo tamo da nisi tebe, kad ću stignem to ovuda. Eno, tu iznad stepenica ka autobuskoj stanici je policija. Pretpostavljam da i oni čekaju pojačanje da bi bilo šta uradili, jer čini mi se da ne nameravaju da mirno dozvole da se ova blokada nastavi, ali evo vidjet ćemo. Evo ga, tu je naš brat Medenica, Mihajlo Medenica, sad ćemo i njega zvati da nam se on malo obrati. Još dodaš da zoveš Medenicu? Medenicu zovi. Evo ga, pravo ovaj što priča. Evo, za sad policija vraća ove ljude koji su stajali u koloni, koji su bili blokirani, vraća ih ovde, organizuje ih da se okrenu nazad i da odu do prvog narednog izlaza sa autoputa. Sad se tu već praktično raščistila gužva. Medeni, brate! Ćao, si dobar? Evo, Boto, pravo s posla, nisam dobar. Ko je dobar? Šta kažeš, kakva je situacija? I šta nam je činiti? Vidi, znaš šta? Braće nam ginu. Mi ćutimo ko pizda. Ne mi ovde okupljeni. Ali dosta više. Ovaj veleizdajnik nas vodi u svetlu budućnost bez Kosova i Metohije. Ma ne može više. Vreme da Srbija ustane. Vreme da se digne. Vreme da shvati da bez Kosova i Metohije Srbija nije Srbija. Života nema. Nije to floskul. Nije to džabe svetinje.
A reci mi šta misliš, ovaj narod dole na Kosovo i Metohiji danas su prozivali ove izdajnike iz Srpske liste, da li je vreme da prvo oni dobiju batine pa onda da krene sa Šiptarima obračun? Naši se dole ne plaše ni Šiptara ni Kfora, lako će oni s njima. S ovom našom gamadi oni imaju najveći problem i naravno da od njih moraju da počnu. Naravno. Pa oni su odgovorniji za ovo nego Kurti, Hašim Tači i Haradina i zajedno. Od Hašima Tači i Haradina od tog zla, od tih govana, to i možemo da očekujemo. Da. To su nam neprijatelji. Šta kažeš na ovo što je Vučić najavio da će spavati u Raški? Odlično, sjajno, veliki heroj. Prespavat će u Kraserni, vratit će se sutra, šta? Ovenčan slavom, govornikama, međunarod dole. Šta na administrativnom liniju? Međunarod dole, na Kosovo i Metohiji. Da li on realno samo pravi problem toj vojsci dole koji je u kasarni? Da, on pravi problem u Zelenišu da se pojavi ovdje. Gdje god se pojavi? Naravno. Tu se slažem, vrat. Izvini, Voto, nervozan sam i besan i ljut kao i svi mi. Pa... Dobro, pa naravno, razumljivo je. Ja se nadam da je konačno vreme da i država nešto uradi. Naravno, dosta više šuplje priče, ne damo, dogodine. Danas je dogodine. Izginu nam narod. Da bi se dogodine stiglo, mora se sad krenuti. Izginu nam narod. Tako je, bret. Evo, ono što je zanimljivo, policija koja je stajala tu gore iznad ovih stepenica ka autobuskoj stanici sada se povukla. Dakle, nema ih sada više, narod polako dolazi. Ovde je sada više ljudi nego što je bilo. I evo vidjet ćemo da li će se još Beograđana odazvati, da li će još ljudi izaći ovde. Zdravo. Moji kursumničani da dolaze. Ne, ali možda ćemo ići mi dole sutra. Pratimo situaciju kakva je, pa ćemo mi možda sutra ići dole na Kosovo i Metohiju, da. Nije on ovde, da. Tu smo, ne damo se. Brata Žulića, došlo vreme da i mi njega slijemo, dosta je ona slivo i proganja, sad ćemo malo i mi njega. Neko vaše blic tumačenje, situacija na Kosovu, reakcija, evo sad smo uspeli možda kritikom javnom, stvorila se sva brigada u oklopu koja je ovdje bila u ogromnom broju. Posljednice 11-godišnje politike izdaje Aleksandra Vučića.
sada je djelo država po sve, da je puštao jedno po jedno, mislim da sada i Srbi na Kosovo i Metohiji shvatili da dalje nema. Znači niko ne živi dole da bi imao Albanci bio predvenčanik, da bi prolazili pored drugih cijela. Ovo je sad oteralo cara do Dubara, danas su glasno, da kažem, pozivali ove i srpske liste izdajničke, pozivali za izdaju i ja mislim i nadam se da vidimo daleko od Rupa, kada će prvo oni dobiti latine od naroda koji su vjerili, koji su izdali, a onda može da krene i ovo oslobođenje Srbije. Ovakve reakcije su opravdane, mi trenutno jedino ovako možemo da damo ovaj primer da smo u svoj narod, ne na Kosmetu, a da li vaše političko iskustvo vam govori da i kada bi se mobilisali u narodu da bi nas prvi Vučić sredio da samo da čuju gledalci, da ne bude da to pokrivamo, to treba da se čuje. Znate kako, pokazalo je ovo poslednje vreme i iskustvo nas uče da je ulica zapravo ostala jedina institucija koja je i normalno je da ljudi sada posežu za tim, pogotovo što situacija zaista jeste kritična. Tamo se na Srbe puca, jedan je teško ranjen. Da li to se javili stinti kad se reče? Kada se to može desiti još nekome, da li će biti mrtvi, da li će biti mrtvi i sve to onda može zaista da ustali to bure barutu. Ja sam uz taj narod u svakom slučaju, mislim da i mi ovdje u Beogradu možemo da pomogu. Ja sam gledao slike, ja da li je od sada ovo će? Biti smo od sada da će. Srbi nisu dobro, da tako kažem ja drugi reči, ali nisu spremni da se odreknu Kosovo i Metohiju, bez Kosovo i Metohiju da ne su mi. Hvala, gospodin Šarčić, pravo će. Nemanja Šarović na YouTube-u, da, to je moj kanal. Krenuli smo, hvala na preporuci. Opa, evo sad je pala, jedan topovski udar je opalio. Pošto čujemo da se onaj izdajnik Aleksandar Vučić obraća u 8 uveče opet da laže narod i da izigrava žrtvu i da će pričati kako je on, Bože moj, veoma zabrinut za naš narod, kako će učiniti sve, kako je on najveća žrtva i najavio je da će spavati u kasarni u Raškoj. Njemu srpski narod ne veruje i ne treba da mu veruje i naš stav je da će on tamo samo praviti probleme toj vojsci. Nigde u svetu se ne dešava da predsjednik države ide na nešto što navodno može sutra da postane prva borbena linija i to najbolje govori da on tu nije ni ozbiljan, nego da laže narod po ko zna koji put i da je to samo prazna propaganda. Priključila se ovde još jedna grupa ljudi, još je dosta kojih stoje okolo i polako se skupljaju, polako prilaze, a kao što sam rekao, policija se povukla, odnosno sklonila se ovde sa ovih stepenica, sada su malo iza ovog betonskog dela, šta će biti dalje vidjet ćemo. Raščišćena je gužva ovde sa autoputa, vozila su preusmerena. Dakle, policija je zaustavila saobraćaj na autoputu pre poslednjeg izlaza i sada svi tamo izlaze.
Danas je inače povređen veliki broj ljudi na Kosovu, preko 50. Sva ta srpska krv koja je prilivena ide na ruke Aleksandra Vučića, on je isključivi krivac. On je čovjek koji već 11 godina pregovara sam, koji nas ubeđuje kako je najpametniji, kako niko drugi nije prisustvovao na toliko pregovora na koliko je on bio. On podsjeća Eskobara da obnovi gradivo, junači se tu pred ljudima u Srbiji, a evo neka sada podsjeti malo sebe da obnovi gradivo i neka on ide sada da obilazi te ljude. On je mnogo puta govorio da ne želi bilo kome, bilo kojoj majci u Srbiji da vrati dete u kovčegu, međutim njegova politika nas vodi upravo ka tome, znači upravo je to posledica svega ovoga što se sada dešava. Evo sad me obaveštava YouTube da je dostignut maksimalan broj gledalaca trenutno, to je nešto preko 400-416, zato što je na ovom kanalu koji je nov mali broj pratilaca, pa evo molim i vas koji gledate ovaj sada trenutno prenos da zapratite kanal i pozovite još nekoga ako možete da bi moglo da se uključi još ljudi. Idi, prođi, Branko, vidi da li ima policije, gde su. Možemo i njih da odemo malo da snimamo, da ih pitamo kako su, šta rade. Da idemo malo da ih smetamo, ako ništa drugo. Ako ništa drugo, ne možemo. Bar da ih nerviramo, da im otežamo koliko možemo. Ne znam da li postoji još neki dodatni plan ili će samo ovde blokirati autoput. Ne znam ko je zvaničan organizator ovoga, ko je pozvao na ovo okupljanje. Ali evo tu smo sa vama da sačekamo i da vidimo. Okačeno je gore nekoliko zastava sa Kosovom i Metohijom na kojima piše nema predaje. I vijori se gore i srpska trobojka.
Kao što čujete, neki sviraju, neki pozdravljaju koje prolaze. Ja pretpostavljam da jedan deo ljudi zna o čemu se radi i čemu je posvećena ova blokada. A evo vidim da neki predlažu i da se ode do američke ambasade. Kao što rekoh, ne znam ko je organizator i kakvi su dalji planovi, da li ih uopšte ima. Tu je naš istaknuti novinar i veliki patriota, čovek od čijih tekstova, ja mislim, većini nas krenu suze na oči kada ih čita. Čovek ima toliko talenta i toliko dara, to je Mihajlo Medenica, koji je isteran iz svih beogradskih redakcija. Mislim da zaista o njemu treba više da se priča i on je pravi pokazatelj da srpskim patriotama i pravim novinarima ne može niko da slomi kičmu. Nažalost, uglavnom su ovi drugi u prvom planu, oni dobijaju nagrade, a poslednji put kad sam razgovarao sa Medenicom, radio je kao obezbeđenje na jednom gradilištu i svaka mu čast, čovjek je ponosan i mnogo je časnije raditi takav posao koji nije njegov posao, nije ono što mu je Bog namenio, ali to što može svakome da pogleda u oči što se nije prodao je zaista neuporedivo vrednije. O, pomaže Bog. Kako je, brate, zove? Gde si našao, brate, cijelo akademike tamo? Pa, nisam ih tražio, veruj mi. Mnogi su pitali da li sam ih tražio, ali zaista nisam. Išli smo redom. Nije uopšte bilo... Nije bilo namjera uopšte da se oni prikažu u nekom ružnom svetlu, ni da se omalovaže, nego je pre bio, znači, išli smo bukvalno ko je hteo da razgovara od jednog do drugog i razgovarali. Evo, tu je i policija, samo to da prikažemo. Znači, ovo je čovjek koji je zadužen za javni red i mir. Mislim da je on sada načelnik. To je čovjek koji je na Vučićevu inauguraciji meni protivzakonito onemogućavao da priđem mestu, odnosno da priđem toj ruti kuda je trebao da prođe Aleksandar Vučić. Žunić, njega dobro poznaje, Žunić će vam reći koje je njegovo ime. Znači, to je ovaj čovjek sa ovom plavom jaknom koji se ležerno šeta i evo ovaj tamo s njim sa kojim priča takođe, to je isto čovjek iz službe. Evo, pokupio sam Žunićeve navike da upozoravam na policiju i počinjem polako ja da ih sve upoznajem. Ajde, mi idemo da pitamo policiju kakav je plan i program, šta? Ko organizuje? Ali Vitali, to je Antonio. Čekaj da pitamo. Stani, čekaj, polako, stani. Dobar dan. Možemo li jednu informaciju od naše ljubazne policije? Ajte, pa vi ste u službi naroda. Vi ste u službi naroda, jel možemo par pitanja za vas? Mi čuvamo stabilan javni red i mir. Dobro, a recite nam, da li vi znate ko ovo organizuje? Stvarno nisam. A kakva je po vašem mišljenju sad stanje javnog reda i mira? Videli smo da je policija ove ljude koji su stajali ovde u koloni pustila nazad. Jel znate dokle će ovo da traje, ili imate bilo kakvu informaciju? Ne. Važi, hvala vam. Znači, ne... Nije policajac, učestvalo je protest, kako sam ja razumeo vas, gospodine Šarić. Šta kažete? Ja sam razumeo da on ne učestvuje, nije policajac. Ne, to je policajac, jeste policajac. Tako je, tako je. Nije teo da odgovore. Ja mislim da je to sad načelnik službe za javni red i mir. Koliko sam upućen. Ali evo, pitaćemo Žunića, Žunić ih sve malo, mnogo bolje poznaje. Ja ono što znam, on je bio među onima koji meni nisu dozvoljavali kad je bila Vučićeva inauguracija da priđem. Tada je onaj gospodin Veljko Belivuk. Posle smo utvrdili da se zove Ivan Cvijović. On je taj koji je komandovao, ali umeđu vremenu avanzovao. Ja bih rekao da evo rade blago. Ko je? Ne, nije.
Nije, dobar dan. Dobar dan, dobroveče. Nemoj da smo opet pogrešili, prošli put sam napao jednog da je Rade Blagojević, pa ispade posle da nije. A meni se učinilo isto, nisam. A gde je Rade Blagojević, šta on radi sad, što ne brine ovde o našoj bezbednosti? Tu smo mi, vi ste vi. Mi smo najsigurniji kad je on tu. Doći će, doći je već. E, obavestite nas ili recite njemu da ga, da ga tražimo. Da smo zainteresovani za razgovor. Da. Hvala i vama. Evo vidite kako je policija ljubazna. Oni brinu ovde o nama i nama je zbog toga drago. I još kad bi uhapsili ovog glavnog kriminalca u zemlji Vučića, jel tako? Tamo je okrenuta kamera, ne brinite. Onda bi to bilo mnogo bolje. Da. Njegovu analizu. Čini mi se da je sad ovde previše ljudi za ono policije što je bilo pripremljeno, pa ili neće biti policijske intervencije, ili će prvo dovesti još policije da bi mogli da se obračunaju sa ovim narodom. Evo, vidjet ćemo. Gde si, kako je? A? Neću, ne brinu. Evo ima ljudi koji pozdravljaju i traže čak da se zatvori saobraćaj sa druge strane. I evo upravo u ovom trenutku je počela i blokada druge strane. Evo ga, ljudi su podstaknuti od strane vozača i suprotne trake koji su govorili da se zatvori. Ljudi su izašli i prešli na drugu traku. Zanimljivo mi je da ovi neki provociraju i govore kao ajde krećete na Kosovo. Kad se bude na Kosovo išlo, to treba da znate, neće se sprovoditi referendum, nego će ići svi koji su vojno sposobni i to je ustavna i zakonska i moralna obaveza svakog građana Srbije i svakog Srbina. Prema tome, ovi koji se diče time što su izdajnici greše ako misle da će oni biti pošteđeni i da oni neće ići. Evo, sada se polako ljudi sa druge strane okreću i kreću nazad, ne znam da li je tamo policija zatvorila, ali je sad zatvoren je autoput u oba pravca.
Evo, propušteno je nekoliko vozila koja su zaostala i sada ni ovde više nema nikoga. Ono što je sreća za one koji žele da prođu, to je što može neposredno pre ovoga dela autoputa da se isključi tu, ka tu je ovaj izlaz za autokomandu i onda može da se prođe. Nema trenutno sad ni ove policije u civilu koja je bila. Sad su i oni razišli, da li su bili nezadovoljni što smo malo išli da ih snijamo i da pričamo sa njima. Ali ih sad nema. Osim ako nisu ova dva gospodina. A Boga mi, ja bih rekao da jesu i po tome kako su obučeni i kako se kriju lagano kad sam okrenuo kameru ka njima. Znači, pronašli smo ih. Evo, ponovo me obaveštava YouTube, kaže dostignuti maksimalan broj pratilaca, treba vam još, odnosno gledalaca, treba vam još pratilaca da biste imali više gledalaca sledeći put kad budete streamovali uživo. Morat ću malo češće da koristim moj kanal, pa će onda valjda biti više ljudi, a vi koji gledate, ako niste do sad zapratili kanal, zapratite i pozovite još koga možete da zaprati, da mi poveća, trenutno ide do 500, koliko vidim, i onda obustavlja.
Evo, gore je bio neki provokator, dobacivo je nešto ljudima. Ali gore je Žunić i Žunić ga je snimio. Tako da ćemo možda i utvrditi ko je to toliko hrabar sa daljine. Već je podržao, evo kažu neki da kažem Žuniću da me podrži na kanalu. On je rekao, mislim, tamo u live-u pituje koji je ovo kanal, rekao sam mu da je to, znači, Nemanja Šarović na YouTube-u i on je rekao da će preporučiti svojim pratiocima da zaprate i mene, pa ako se desi nekada nismo zajedno, da mogu ljudi da gledaju, ako smo zajedno da imaju nekoliko uglova i da mogu da bolje prate. Evo, sad je već 577 gledalaca trenutno i to se povećalo u odnosu na ono što je bilo, pa pretpostavljam da je sad i veći broj pratilaca koji ima kanal, ali to trenutno ne mogu sada ni da vidim ni da proveram. A nije ni bitno u ovom trenutku toliko, nego da vidimo šta će se dalje ovde dešavati. Pretpostavljam da je neko od vas gledao onoga Nepomenika, ne znam kakvu je sad dramu izveo, ali ponavljam da svaka kap krvi i svaka suza koja se pusti i na Kosovu i Metohiji i u centralnoj Srbiji, sve je na njegovim rukama i na njegovoj savesti. Ono što je važno napomenuti je da je ovo miran protest, da je spontan protest i da pokazuje zabrinutost srpske omladine za Kosovo i Metohiju. To naravno treba podržati. Iako je država ta koja treba da reaguje i Vučiću ne treba olakšavati ni u jednom trenutku bilo šta, našem narodu dole treba pomoći sve. Nadam se da su i Srbi sa Kosova i Metohije konačno shvatili u kakvom se izdajniku radi i da će ovi srpske liste prvi osetiti gnev naroda. Zamolit ću ovde prijatelje sa kojima sam došao da odu tamo da provere da li postoji bilo kakva organizacija. Aj, molim ti, idi proveri da li postoji bilo kakva ideja šta će se dole raditi. Vidim da ovde stoje nešto i pričaju. Ako možeš. Samo preskoči tu da ovde možda prođeš i pitaj tamo da vidimo kakav je plan za dalje. Dokle će biti. Pa vidim vamo da stoje i da pričaju u centru ove gomile vamo, znaš. Pa pretpostavljam da je tu neko od organizatora. Zašto?
Sad se ja ovde koliko vidim ništa ne zna, narod mirno stoji, evo pitat ćemo Miroslava, Miroslav Medija 011, jel ti znaš, Medija Group 011, izvinjavam se, da li ti znaš možda kakav je plan dalje? Neku zvaničnu informaciju nemam, ali koliko vidim profesor dr. Miloš Ković sa Filozofskog fakulteta razgovara sa učesnicima današnjeg protesta, pa će možda on u nekom trenutku reći da li se ide, ne ide dalje, kakvi su planovi, da li će biti protesta, tačnije, poziva za proteste u narednim večerima, narednim danima. Evo, recimo, Mladen Obradović je pozvao da se u petak protestuje protiv sve ukupne izdaje, tako da, eto, to je upravo Mladen Obradović pre 5 minuta meni izjavio kao novinar, eto, to je poziv Mladen Obradović iz Pokreta Obraz. Vidjet ćemo šta će se dešavati, tako da, eto, to je. Da, pa vidjet ćemo šta će se dešavati. Ja pravo da ti kažem i tebi, gledalci Mijavkovića, nemam mnogo poverenja, imajući u vidu da je on napravio pokret koji nije hteo da, ni da podnese krivičnu prijavu protiv Vučića za izdaju i da realno su oni bili ti koji su gušili sve ove proteste do sada. Ona kampanja koju je vodio Vučić, Miloš Francuz, Milica Lažljivica je bila, da kažem, imala je za cilj da im da legitimitet. I šta su posle toga uradili Boško Milica i Miloš Jovanović? Ugasili proteste, znači... Pa, između ostalog, čime se meri taj njihov patriotizam, osim platom skupštinskom, koje im je očigledno najvažnije, zato pozivaju na izbore. A jasno je da bi u ovom trenutku izbori odgovarali samo Vučiću, da bi on pobedio. Moraju se prvo osloboditi institucije, moraju se prvo osloboditi ljudi iz mentalnog zarobljeništva. Ako smo nešto naučili na onom skupu koji je održan u petak 26. beše maja, mi smo videli da ovi ljudi koji dolaze da podržavaju Vučića, oni ga podržavaju, ne znaju jadni uopšte zašto ga podržavaju. Njih je neko ubedio da je on najbolji. Oni podržavaju njegovu politiku, ne zna, niko nije znao da odgovori šta je to, osim par njih koji je imalo one floskule i na pamet naučene odgovore. Ili recimo, kao što sam ja imao sagovornik sa Kosova i Metohije, koji nije uspeo ni da prokomentariše skidanje zastave, srpske zastave, sa jedne od opština dole na Kosova i Metohije. Pa katastrofa, to da je neko rekao srpskom narodu pre par godina da će Vučić predati sever Kosova i Metohije bez ispaljenog metka, da će omogućiti Šiptarima i vojne i policijske baze, da će predati elektroenergetski sistem, Valač, gazivode, opštine, ljudi, da u čisto srpskim sredinama da imamo 4 Albanca za predsednika opština, to je potpuna katastrofa i to zaista ja mislim da je malo i onih 9 krugova pakla za to što je uradio i da će za njega morati još neki novi da se otvori. Ima li kakvih informacija? Hoće i sutra i svaki dan da opravlja. Aha. Što znači da će verovatno se razvijati. Evo, koliko čujemo, uskoro će se razići, a onda kaže ideja da se to pravi i narednih večera, večeri opet u isto vreme. Čekaj da vidimo da li možemo još nekoga da pitamo. Ja se nadam da ovo neće biti kao sa studentskim demonstracijama, gde su prvo vikali nećemo političare, a onda pozvali na protest, i to samo na protest koji je organizovala ta lažna Vučićeva opozicija i lažna desnica, Miloš Jovanović, Boško Obradović, Mica Zavetnica. Ima isti neki ljudi koji su bili na studentskom protestu i sad su tu. Da. Dobro, ja mislim da je korektno da mi dođemo i da to ispratimo, a
sve što budemo saznali i sve što nam bude sumnjivo, mi ćemo reći. Tako je najbolje, pa u krajnjoj liniji neka svako za sebe zaključuje i da li će doći i da li neće doći na neki naredni protest. Ima još ljudi, evo, i koji su tu van autoputa, koji su sad došli, ima gore i na ovom nadvožnjaku dosta ljudi. Mislim da blokada u ovome trenutku ne dolazi u pitanje. Dovoljno se već ljudi okupilo. Da li će još doći, ne znam. Doduše, i ovo je večeras organizovano na brzinu. Nije ni bilo mnogo vremena ni da ljudi saznaju, ni da dođu, ali ako se ispostavi da je to plan da bude i sutra blokada, bit će više nego dovoljno vremena, a nadam se da ćemo nešto više saznati i o organizatorima. Sad ne znam da li je Ković ovde da ljude skloni sa autoputa ili šta. Hajde, priđemo tamo. Tu je bila jedna novinarska ekipa, nije neko od ovih poznatih, pretpostavljam da je neko od stranih novinarskih ekipa. Tanjug. Tanjug. Znači, Vučićev Tanjug. Vidjet ćemo, baš bit će zanimljivo i da čujemo kako je izveštavanje večera sa ovoga skupa na tim zvaničnim medijima, pa će nam onda i to reći poprilično precizno kakav je stav vlasti prema organizatorima svega ovoga. Ne možemo da tvrdimo i ne znamo unapred, ali ne bi baš volili ni da nas neko vuče za nos. I da koristi tu muku srpskog naroda i tu zabrinutost da sebi skuplja nekakve političke poene. Evo, kao što vidite, Miloš Ković je taj koji okupi ovde ljude oko sebe i koji da li pregovara, da li ubeđuje, evo recite i vi kako vama to izgleda. Zato što moraš prvo da staviš da pratiš kanal. Ima, vidiš da imam malo pratilaca, pa je preveliko ovde da bi moglo da... Da staviš da pratiš kanal, jer kaže... Evo viš šta mi piše ovde, da je dostignut maksimalan broj. Jeste.
Pa, čim se poveća broj pratilaca, moći će. Evo, tu mi je prišao jedan momak koji ne može da uključi live, pa je pitao zašto se to dešava. I to je još uvek to, kaže, dostignuti maksimalan broj gledalaca, treba još pratilaca da bi mogli da imate više gledalaca kad budete sledeći put streamovali uživo. Sada je upravo blokiran i ovaj zaobilazni put, odnosno ovo isključenje gde su autobuske stanice i gde staju ovi autobusi međugradski, kuda su do sad prolazili ovi automobili i sad se svi tamo, eno vidite u daljini, policija sad sve preusmerava ka Zvezdinom stadionu. Moraju tamo da okrenu na kružnom toku pa da se onda uključe na ovaj drugi izlaz. Znači sad je potpuno zatvoren autoput, sad nema prolaza ovde uopšte. Evo, sad smo dobili informaciju, Ković, znači bio je predlog da se raziđu, Ković je rekao da se ostane večeras do 10, da se sutra ide ispred Nemačke ambasade, a posle toga na Gazelu. Znači, to je uputstvo Miloša Kovića. Nadam se da neće biti neprijatnih iznenađenja sa tim ko stoji iza ovog protesta. Patriotizam ovih ljudi koji su ovde ne treba sumnjati. Ovde su uglavnom mladi momci i devojke. I nadam se da će ih sledeći put biti još više. I siguran sam da će ih sledeći put biti još više. Poruka za Vučića je jasna i to je ono što o njemu misli većinska Srbija.
Ne znam šta se ovo dešava i ko su ovi koji pišu uporno na nemačkom. Ni zašto me prate, ni zašto su tu, ni zašto pišu na nemačkom. Su šiptari. Pa i to u krajnjoj liniji pokazuje njihov strah, ali nek ne brinu šiptari, doćemo mi brzo dole. Evo, neki kažu sam neozbiljan što kaže da ćemo biti brzo na Kosovu. Ljudi, brzo se menjaju istorijske okolnosti i ne treba sumnjati, treba verovati. Da je neko pre dve godine rekao da će Rusija oslobađati, denacifikovati Ukrajinu, mnogi ne bi verovali. Ali vidite i sami da 50 NATO država, da čitav Zapad ne može da porazi Rusiju koja realno nije upotrebila možda ni 10% svojih kapaciteta. Prema tome, brzo su padala carstva, pašće i ovo sad američko, Kinezi, Rusi, BRICS, Indija, arapske zemlje, južnoameričke zemlje su krenule sad dolarizacijom i to će bez sumnje dovesti do sloma Amerike, jer oni su moćni dok mogu da štampaju pare u neograničenim količinama i da to onda menjaju za robu koja ima neku realnu vrednost. Kad prestane ta trgovina dolarska, oni će biti u veoma, veoma ozbiljnom problemu. Evo, prošla je hitna pomoć bez ikakvih problema. To znači da su ovi ljudi ovde zato što vole Srbiju, a ne da bi pravili bilo kome nekakve probleme.
Srbi, sve Beograđane, da sutra u 8 sati budu ispred nemačke ambasade. Da ajde, bre! Evo, ja nisam teo namerno da se uključujem neko vreme, da pustim da i vi čujete uživo to, ako možete, ne znam koliko ste uspeli, koliko ste čuli. Znači, ova grupa Kukovića i taj gospodin koji se popeo gore na bankinu je rekao da sad razilazimo, upravo onako kako sam ja malo predao informaciju, da se sad razilazi, a da se sutra u 8 uveče okuplja ispred nemačke ambasade. E sad, tu je bilo ljudi koji su negodovali i koji su rekli da im je dosta izdajnika, da im je dosta te Vučićeve politike, kreni, stani, izađi, skloni se, i pitao je ko su ti koji su njega postavili da on određuje, da on organizuje ljude. I evo, još uvek traje rasprava. Dovedi mi organizator, ajde, gde je organizator? Evo se sramota! Šaroviću! Tako je, snimam! Snima izdaju! Snimam! Organizator! A? Što? Ko je? Pa ako neće breg Muhamedu, Muhamed će bregu, jevi ga. Viš da me nigde ne zovu, jevi ga. Onda moram sam, jevi ga. Hvala. Ajde, dođu, molim. Evo, brat. Dođu ovde, snima. Ček, samo prođemo. Evo, samo trenutak. Evo, ruka. Čekaj da prođemo vre. Evo, niko ništa nije pitao. Ej, se da ovo. Šaroviću, hoću organizatora protesta. Gde je organizator protesta ovde? Jasno. Ko ste? Jasno. Ti si. Gde je organizator protesta? Ko je organizator protesta? Ajde.
Ko ste vi da rasterujete narod ovde, bre? Tebe niko čoravi ništa nije pitao. Sedi dole. Ovo je branio Ratka Mladića, si normalan ti. Ovo će pojde. Ovo je branio Ratka Mladića. Gde je organizator? Loši studenti su organizator. Koji studenti? Ljudi, ljudi, sutra u 8 uveče ne može ambasada. Dosta je onih grebancija kao što je bilo tamo ispred filozofskog. Nećemo političare, a onda zovemo na protest Boško Milica, Miloš Jovanović. Ej. Znači, ako mislite da, je, da će neko trpi to igranje, neće, brate. Ej, pusti me to, brate. Ovo je već viđeno, nije, nije više narod glup, brate. Dobro, ostajemo ovdje, jer može? Ne, jer može organizator da ostanemo ovdje. Ne može, a? Ne, ali ajde da ostanemo ovdje. Ne, ajde da ostanemo ovdje. Šta si sutra? Evo ti, jer si izdajnici ovi osad. Ti, a što sutra? A što sutra? Mrc pre dole, bre, izdajniće, jedan bre. Večera su nam jebali majke. Ovo je strašno, jer si čovjek dao sebi za pravo da raspusti skupaj. E, idemo, idemo svi u grad. Ajmo svi u grad. A što u grad? A što u grad? A koji? Hoću organizatora skupa ovde. Ko je dužan da rastera opet? Kao što su Marinika, kao što je Đilas, kao što su svi odradili. Ko je? Ko je to odradio? Neće moći više. Dajte da napravimo. Pa gde je, evo, malo prestiga, brate, malo prestiga doveo, dovedi ga ovde sad, brate. Ajde, dovedi ga, ajde, okej, okay, evo. Ković, utiću da više. Okej, okej. Ne možemo. Imamo mi ovdje Milija i Šarović, oni moji. Ko je zadužen da ovde raste? Ko je zadužen da ovaj skup rastera? A ko je, snimaj ovdje. Ković, snimljeno je sve, je vidio. Ti si ovde zadužen isto, nisi, sad nisi, smeješ se, a? Nije on. A ko je, brate, onda? Evo, ja sad kažem, Šarović, snimaj me. Evo, ko je zadužen da rastera skup? Otišli su. To su neki narod, ostaje ovde! Ostaje! Kaže da sam ja glavni, čuješ. Čekaj, molim. Vučiću, pederu! Vučiću, pederu! Vučiću, pederu! Vučiću, pederu! Vučiću, pederu! Ja sam za vreme Tita bio... Dobro, sam me ne buci za ruku, evo sad snimam, pusti me, snimam. Evo, videli ste i sami, znači, Ković je taj koji instirao se narod raziđe i da se sutra ide u 8 uveče pred Nemačku ambasadu, to je naišlo na, da kažem, nerazumevanje ovde većeg broja ljudi. Dobro. I sada su organizatori ostali, a eno ga, Ković je još uvek tamo, on poziva ljude da se raziđu, iako ljudi ovde žele da ostanu. Eno ga sa Kovićem preko puta. Evo ga preko puta. Izdajnici! Tako je. Jebem li vam majku izdajnici? Ković kaže da su studenti organizatori, međutim od te priče studenti su organizatori i to je kao ono ko je zapalio žito studenti. Pođite ovajmo ih!
i prošli put su studenti kao organizovali, jedini cilj njihovih demonstracija bio da pozovu na protest lažne desnice. Ko je organizator protesta? Malo pre je postavio govno bradato jedno Vučićevo izdajničko. Sutra, šta sutra? Vrati se vamo, alo! To je bilo i prekriče, to je bilo i nakriče. To je bilo i kad su nam braću... To je bilo i kad su nam braću ubili, kad su pucali dete od 15 godina. Izdajnici jedni... Izdajnici jedni roda srpskoga. Evo sad, evo, molite, gde je ovaj da snima? Evo tu, evo, javno pozivamo organizatora da dođe, evo. Evo, objasni, zašto uveć u 8 sutra? Evo, šta sutra? Pa možda u bodeće, šta sutra? Što pred njemačkom ambasadom? Ali ne mogu da rasteraju narod, ceo život, ko Marinika, ko Đilas, ko svi do reda. Gde su sad, evo, organizatori veliki, zovem da dođu ovde, gde su? Evo, rasterali narod, snima Šarović gore, molim te, rasterali narod gore sutra. I ceo život sutra. I sutra izdaju Kosovo. Zašto nema policije? Zašto nema? Zašto su samo ljudi ovdje u civilu? Vide koliko ima sati, namici i jeben izdanje. Ovo malo naroda što je izašlo, pojelo bi, znači su gore. Ma 20 ljudi bi oni rasterali. Zato što ruži, zna ko je izašlo, da zašto je izašlo. Ja se nadam da svi dati, da ću sutra. Ja nisam izašao niti zbog Vučića, niti zbog Marinika, niti zbog Žila. Ja sam izašao zbog mog naroda na Kosovu i Metohiji, brate. I on mi sad kaže da idem ispred nemačke ambasade. Ko što Đilas kaže i Marinika, sledeći petak. A dokle petak da čekamo da nam ubijaju decu više? Šiptare, aco, šiptare, aco, šiptare, aco, šiptare, aco, šiptare, aco, šiptare. Otišli su. Govna prodana jedna mrtva. Ovde se brani pravoslavlje, ovde su dobre. Ja sam predlagao da zaustavljamo autobuse, otimamo Rusi. Ajde, Rusi, priča, jebe se meni za Rusa i za Amerikanca. Ovde su brindanju braća Srbi, čoveče. Na prvu brinu. A kakve? Ali ćemo zgodu, porazno vidio ljudi šta se dešava. Hoće građanski rat. Hoće nas rodi migrant, šta nije jasno. Hoće da nas nije. Evo, kao što vidite, nadam se da ste čuli sve sami, da ne moram ja ni da vam prepričavam, ni da vam objašnjavam, nego da sami negde zaključite i odlučite kome ćete verovati, ali ono što je jasno, to je da su se opet pojavili neki neočekivani organizatori i da je ovo, čini mi se, ipak bila samo predstava da bi se reklo, ja sad se razilazimo, sutra 8 ćemo nešto drugo. Sutra 8, ako se ispred nemačke ambasade pojave Miško, ovaj Boško Obradović, Miloš Jovanović i kompanija, onda će sve biti jasno do kraja. Ali ja zaista u ovu priču studenti su organizovali i ne verujem. A to ovi je ogranak dveri. Da. To su ovi što su organizovali. To je ogranak dveri. Da. Evo je Vili i sad je potvrdio. Prošli put na njihovom onom protestu. Da. Mene su napali posle onih vaših intervjua. Davali ste vi, Davo je Parović i Davo je Vili. Mene su napale narodne patrole ispred RTS-a. A ovaj što sam teo da kažem sad, vidite i sami šta je pokušao Ković. Ković je komandovo, to je ono što je sigurno. Ković je komandovo i ako bilo ko bude dobio krivičnu ili prekršajnu prijevu, onda treba dobio on, pošto je on bio ovde glavni i odgovorni, to je jasno. I on je ovoga koji se peo na bankinu da govori, njega je sve vreme instruisao Ković, to je činjenica. Eto, dobro je što smo došli da bar snimimo, da znamo, da budemo u toku, da. Kaže, to su studenti organizovali. Ja kažem, pa su studenti mene organizovali. Ja sam došao, bre, jer meni treba student da kaže da li ja treba da dođem ovde ili ne. Za ovu temu i za ovako stanje.
Jeste, jeste. Hvala vama. Evo, čuli ste Srđana Žunića i njegovo mišljenje, to je ista, u krajnjoj liniji onda već nije mišljenje, ako je to ista ona grupa studenata koja je organizovala proteste povodom Kosova i Metohije ispred Filozofskog fakulteta nekoliko puta da bi pozvali na ovaj miting lažne desnice, Vučićeve desnice, onda je jasno da je i ovo zapravo samo još jedan način da se ponovo prevari srpski narod. Tu je Vili Balderić, ja njega nisam imao priliku do sada upoznam, ali on je isto koliko sam čuo protiv tog raspuštanja bio i on je za to da se ostane ovde, on je pitao ko je taj koji odlučuje i ko ima pravo da raspusti narod. Kako vrati? Pa nešto ja, nešto su ime, dosta su ljudi sami kačili. Smrdo smrdiva, bandurska ona. Si čuo? Jebo ti Vukić Majić! Pa dobro, ima i nešto. Izdajnički, košari! Na to košari! Digni glavu, ajde! Da vidimo ovde! Tađa je govna! Mrš majku vam šiptarsku jebem u pičku! To su bili povici upućeni nekim gore koje su provocirali. Jebeni vam majku, bre! Nemanja, mi smo dobili jednu vest u toku prenosa. Ne znam, Vučić imao obraćanje, ali pre njegovog obraćanja nekoliko ljudi ispred predsjedništva... Je li otišao do lustera ili šta je u pitanju? Nije, ako nije... Otišao do lustera, ali je hapsio. Bilo je hapšenje. Par ljudi je protestovalo ispred predsjedništva. Pre nego što je ušao u predsjedništvo, nekoliko ljudi je privedeno. Dobro. Kako gledate na tu vest? Nekoliko ljudi se okupilo ispred predsjedništva. Ljudima svaka čast, a izdajnik se sve više plašio. Se plašio sobstvene senke, znači to je potpuno jasno. Njega sad stiska sa svih strana, sve laži, sve manipulacije, sve ucene, sve prevare, sad to sve polako dolazi na napad. Evo, uhapšena žena od 70-ih godina. Možda je neki terorista, možda nas sutra obaveste Bata Gašić i Vulin o novom pokušaju ubistva Aleksandra Vučića, jeste, možda je to hiljaditi jubilarni atentat, prestali smo odavno da brojimo, ali svakako je preživeo više nego Fidel Castro. To smo videli. Nemanja, kako vam je izgleda ovaj poziv sutra iz Nemačke ambasade? Vidjeli smo određene tenzije da koje su se dešavale? Pa ja sam rekao, evo, meni je to onako, izašao sam iz najboljih namera da vidim šta će se desiti, nisam znao ko su organizatori. Negde mi je zamirisalo u trenutku da to liči na onaj protest ispred, što su kao studenti ispred Filozofskog fakulteta organizovali. E sad, kad sam vidio Kovića, to je odmah naravno podiglo sumnje, a vidimo da je on sad na kraju zapravo komandovao i da je on taj koji je doneo odluku da se sada ljudi raziđu, a da se sutra u 8 sati ispred ove Nemačke ambasade okupe. Ako se tamo još pojave Boško, Milica i Miloš, onda je sve jasno. Mislim da
onaj ko nema obraza da pozove u svoje ime, ne treba se krije za drugih, ne treba se krije za studenta. Prema tome, ako imate legitimitet, ako imate hrabrost, onda pozovite ljude i stanite ispred njih, a sramno je da poturate nekoga, da poturate nekakve studente. Ne znam, malo me čudi ta reakcija policije, oni se prvo spremili, onda se razišli. Ne znam, ne mogu da tvrdim da je ne mogu da tvrdim da je sve bilo izrežirano, ali eto. Ljudi koji da. Je protestovalo privedeno u momentu... Pa možda su oni bili opasniji od ovih ovde koji su blokirali autoput. Ne znam šta da vam kažem. Čudno i situacija koja bez svakako izaziva sumnju. Hvala. Evo sad se kao što vidite polako razilaze ljudi. Mislim da su uspeli u ovome što su hteli, a to je da se prekine ova blokada i uskoro ovde neće biti dovoljan broj ljudi da blokira autoput. Ja sam jedini. Brate moj. Evo ti ga, brate, još jedan moj brat koji je trebao da kaže nešto. Slobodno reci, brate. Ne, okej. Okay. Samo je trebao da kaže da smo trebali biti najurimo odavno. Pre nego što su krenuli da drže govor govna jedna izdajnička. Znaš kako, meni je, tebe smem da snimam. Možeš, slobodno da snimiš. Meni je odmah bilo sumnjivo, jer ta priča, znači, i to Kovićevo angažovanje do sada je donelo apsolutno ništa. Oni samo dolaze kad treba gase požar, da budu onaj sigurnosni ventil kao što su bili onda, tako je. Znači kad je narod izašao. Da tako kaže on. Ovom narodu da treba da se ide u Nemačku ambasadu. Ko je on? Ajde bre, pali bre, da je bilo jedan bre prodani sendvičar u prodavnici. Znaš ti po čemu je Ković poznat? On je jedini profesor koji je izabran na Zvezdinom severu. Sever koji čuti o svemu, a izbacili su onu parolu za Miloša Kovića. E sad, kako je moguće da oni koji su pod kontrolom i koji čute na ovu izdaju kosmeta se založe toliko za nekog univerzitetskog profesora, ja to još nisam vidio. Imao veliku i čast mi je da govorim, ako bilo gde ti to objavljuješ. Ne, ovo ide u live, ovo trenutno nas gleda 500 ljudi. Da sam došao ovde da podržim svakog Srbina dole na Kosovo i Metohiji, svakog Srbina koji podržava i voli majku Srbiju. Ja mislim da je većina ljudi... Svakog izdajnika treba da bude sramota koji nije ovde danas uz našu braću s Kosovo i Metohiji. Većina ljudi koja je ovde došla iz najbolje namere, to je jasno. I došla je zato što je iskreno zabrinuta za taj narod dole, ali stvarno je više dosta manipulacija, jer dogod dozvoljavamo da prave budale od nas, neće ništa konkretno ni uraditi. Tako je, pa, došlo da rastira protiv? Ej, pa razmišljali su da li ovi u opremi za razbijanje demonstracije ili Ković, pa poslali Kovića. Pa sreće, pa smo ih rastirali. Samo čekamo i molimo se Bogu da ima još Srba ovde, da dođu da nas podrže. Da. Ne, oni su sad uspeli, pazi, oni su sad ovde razbili. Ovde nema sad 10% ljudi koji su bili pre pola sata. Okay, koliko nas ima? Evo, ako vidiš. Znači, bukvalno ovo je sad manji deo. Najmožda nije 10%, ali ovo je 20% u odnosu na ono. Pa da. I time su oni završili. Evo vidite, ovde je sad znatno manje ljudi nego što je bilo. I može se reći da su oni uspeli onome što su hteli. Tuda smo i došli. A ne, bre, ne priče gluposti, jeba. Šta kažeš? Koji je ovi krupni? Thank you.
Pa sad je ovde ostalo jako malo ljudi, odnosno ono što je bilo. Evo i ova traka autoputa. Znači sad mislim da je bukvalno više ljudi koji stoje okolo van autoputa nego što su ovi koji su na autoputu i ovo ide ka nekom logičnom kraju. Ja ti lepo kažem jedino. Evo da pređemo. Ovde je došlo do nekog incidenta. Mislim da su pojurili nekoliko policajaca. Demonstranti da je došlo do incidenta između policije i demonstranata. Što naravno ne treba da se radi, jer ja mislim da policiju treba privući na svoju stranu. Nemamo tog međusobnog sukobljavanja, nemamo ništa. Mi smo Srbi proklet narod koji se večito deli. Nije ovo dobro, a mislim u krajnjoj liniji da je to ono što su hteli ovi organizatori. Evo, sad je definitivno, znači, na taj način, mislim, ovde skup je završen, ovde je sad jako, jako malo ljudi koji su ostali na autoputu i pretpostavljam da će za nekoliko minuta sve ovo biti završeno. Evo, još jedan snimak odavde. Evo, većina se već razišla. Ništa, hvala svima koji su večeras bili sa nama, koji su ovo pratili. Ja se nadam da ste imali priliku da dobijete neke prave informacije i da vidite šta se ovde zaista dešavalo. Pa vas možda sutra iznenadimo i sa neke druge lokacije. Hvala svima. Laku noć, svako dobro, a poseban pozdrav za našu braću na Kosovu i Metohiji.